Može još, može još malo napred. O, to. Šta ćete da radim? Zašto? Evo nas ovde. Ajde malo da vas vidimo, čekajte. Ajde nešto kratko. Ajde Bože. Da otpevate nešto. Ništa, da otpevate nešto. Darko, zašto si me ispalio i nisi došao? Dobro veče tebi, to je dobar dan. Zašto nisi došao da... Pa nestao sam, to nisam kažem, nestao sam. Pa je to u redu tako prema novinarima? Nije u redu, pa ti došao metan, ako što vas ovde sad idem... Ne, nego te pitam. Pa nemoj. Nisam bio tu i nisam mogao se... Pa mogu se se javiti. Nisam bio tu stvarno. Šta ste poželjeli Marincima? Sve, što ćemo želiti nama. Jeste vi sledeći? Ako Bog da. Kad je svadba? Ne znam više. Jesi rekla da, jeste pričali o tome? Saznaći. Darko, obzirom da je ona u treningu i da se to vidi, hoćeš uspeti sad ti malo da... Ja ću da treniram svaki dan. Naravno da hoće. Je li te upregla? Vidite kako. Imaš li kondicije da otrenuješ? Kako pravi? Zavisi za šta? Za sve. Za sve imam. Hoćeš li nam reći gde si bio 5-6 dana kad niko nije... Bio sam kući, to je bio sam malo zdravstveni problem, bio sam kući, telefon sam odlučno izgubio. I ja čim automatski nemam telefon, ljudi misle se nestao, mislim ne znam čemu to sve, ali da to... Kakve zdravstvene probleme? Ne vezam. A si krenuo na aerodrom pa si nestao ili šta? Ja sam imao zdravstvenih problema, morao sam da ne odem. A šta je bilo u pitanju, nešto ozbiljno? Ne mogu da pričam o tome, zaista ne... Je sad okej? Sad je sve okej, sve je rešeno, to je najbitnije. Marina se verila isto, jel možeš da prokomentariše što? Darko, znamo da si gurman, hoćeš li večer? Pa nemam pojma što budu tražili zvijesta, ne znam. Darko zna... Da li si se javio organizatorima? Na kom? Da li si se javio organizatorima kada se nisu pojavio? Sve sam se javio, svi malo su neki glupi naslovi izašli, kako sam uzeo honorar. To naravno nije tačno, ja nikad honorar ne uzimam unapred, tako da eto. Nažalost, nisam mogao se pojaviti na tom nastupu, imao sam zdravstvenih problema, opravo da ću to drugi put, jer to je to. Darko, kao neko ko imao mnogo devojaka za sebe, šta bi poželao manje zimanske? Ne bih trebali na to pitanje, želim sam, manje sve svoje reče, vidimo sad. Jesi spreman za dobro? Da li se damo razlog? Tako, nema šta. Ajde, možete i ovde, ajde da napravimo, da bude kontrola. Gde se to? Šta napadaš ovo u prvi prvi? Samo napadanje. Ajme, jedan bez ćaveka. Rekao bih da su jedno čekali, to vidio, znaš. Poljubac. Ajde samo devojci. E, drži. To je to, da imam, hvala. Morate se da ovo. Čekaj, To je to. Ana, što si poželjala mladicima? Pa tek ću da im poželim, pošto ih još nisam videla, ali naravno poželit ću im pre svega slogu, ljubav, poštovanje, pozdrav za gospođu, i naravno sve najlepše. Isto što bih poželjala svima na ovom svetu. Šta je po tebi recept za dobar brak? Recept za dobar brak? Pa nema tu ništa više od ovoga što sam rekla. Mislim da jedno bez drugog ne ide. Naravno, pre svega ta, ne znam koga da gledam, koliko vas ljudi... U sve po malo. I poštovanje pre svega i da ljudi žele isto i da idu u istom pravcu, jer
ukoliko se makar malo razmimoilaze od tog posla, nema ništa. Koliko je važno... Suprug došao je sa novom devojkom, da li je to sad prvi susret i kako nije se osjeća? Nije prvi susret. Nije prvi susret, nisam ga ni videla. Mi smo samo proletali, tako da se nismo još ni videli. Kad se budete videli, ko ćete se pozdraviti? Nekako sam namišljala da ti on davao izjavu da si ti ušao. Eto, da smo se dogovarali, to ne bi bilo tako. Da li ste ti i Darko u dobrim odnosima, otkri nam sad? Mi smo od uvek bili u dobrim odnosima i apsolutno zaista nikada nije bilo mesta za bilo kakve naslove one da nismo dobri ili tako nešto. Naravno, nesuglasice su postojale, ali nevezano za naš odnos, nego za neke druge stvari, što je rešeno, kao što i sami znate. Da li ga kritikuješ kada pravi neke nesačnosti? Ne kritikujem ja njega ni za što, niti me interesuje što radi. A si se uplašila kad su javili mediji da je nestao, da ga 5 dana nema nikome, njeva majka se sve... Nemam ja razloga ni da razmišljam o tome, niti da se bavim time. Prosto svako ko njega i ole poznaje zna da je to za njega sasvim normalno. Znači, A kada ste vi bili u braku, kada se dešavalo da on nestane, da li ste se tada uplašili? Nećemo pričamo o tome, stvarno, otkri nam, ne bitno. Rekla si malo pre da on je vaš prvi susret, kada si upoznala Katarinu? Evo juče. Kako je to izgledalo? To normalno, kao i sa svakom prethodnom. Kako je ćerkica zadovoljna? Ali ova je udata za razliku od prethodnog. Apsolutno me to ne zavlja. Da li si ti spremna za dobro drugo? Reci nam, da li hoćeš da nešto otpevaš? Ja sam više nego spremna, zato što sam se, kako sam se odvikla od vas, tako sam se odvikla i od društvenog života i moram da priznam da mi malo i nedostaje, jer sam 2 godine bila u karantinu, pošto sam 2 godine bila trudna i onda uopšte se nisam sa ljudima družila, ni vidjela, tako da večeras se sigurno su. Hoćeš li se platiti mikrofona, hoćeš li otpevati nešto? Mene ide spontano, verovatno da. Jesi li razmišljala šta bi otpevalo mladencima? Pa nisam razmišljala. Evo sad nam reci šta bi ima otpevala. Jedan dan života. Ana, hvala ti, izgledaš prelepo. Hvala se provedi. Hvala ti, Ana. Ljubim vas. Ajde. Ovdje.